стою, стою. Стоя что что-то. Kad, naprimjer, napuniš telefon i staviš ga na punjač. Struje je kad nešto ne radi, onda struja mora to da uključi. Zato se ide kroz neke kablove i putuje do televizora. A tako što prolazi kroz nas. I ne vidi se. Struja je nešto što peče. Struja je nešto što pokreće telefon. Kad je u pičnica. Što je zvuk? Zvuk je... Kad puštiš muziku, čuješ zvuk kako svira. Zvuk je kad se nešto čuje. Kad kuca onaj semafor i sada znam da možemo da prelazimo. Zvuk je nešto kad se nešto pusti. Kad nam probuši uši. Zvuk je kad nešto se čuje. Miris je kad mirišeš, na primjer, hranu. Pa može nešto se namiriše cveće. Miris kad nešto mirišemo. Snaga je kad pojedeš i napuniš, ti imaš puno snaga. Šta je snaga? Kad smo ja. Kad se snažimo.